Prvo što krenemo s pričom, imamo jedan simpatičan klip. Ovo je realnost, vi ste bili dugo zatvoreni, sada ćemo pričati o tome. Ali evo, znate kakve su naše svadbe, ono, luda kuća. I znate ono kad traži da se pomeri, preparkira auto. Kad se, molim, tako i nastaju neke pesme. Ovo je živa istina, ja ne znam kako su došli do ovog snimka. Zove se Boban BMW. Molim vas da vidimo. BMW, Boban 1, da se pomeri, došla policija. Boban 1, da se pomeri BMW. Poljustavljujem. Šta kažete, kako? Evo, malo vode.